kad si pošten, a kad si kriminalac, onda budeš direktor televizije, šta, ono kao, imaš džip, ne razumem. Eto, viš kako to ide, kako njih hoće lova, hoće lagan život. A ti hoćeš da budeš pošten, a oni lažu. I kako ćeš ti da se izboriš? I šta oni? Oni imaju sve, šta? Ne razumem. Shopping centar, Ušće, ovo ono. Odakle pare tim ljudima da izgrade toliko para? Šta? Šta je on radio da bi došlo do toga? Da bi uzeo pare velike? Što meni tu debelo smrdi. Kako neko čoveče, ono, i ti sinovi od tih bogataša, on ništa nije radio, već ima kao ono firmu, ono, džip. Čale mu sve dao, razumeš? Nema vozačku dozvolu. Znači, može mu se ono. I ako udari nekoga s kolima, ono, nikom ništa. On, taj njegov čale, on plati da njegov sin izađe, a ovaj nikad iz groba, a ovaj, šta, plati advokata i kaže, platim te pola miliona evra da moga sina izvedeš da ne ide u zatvor i to ti to. I ovaj sudija, kad je, i on primi mito, to se zove mito je korupcija. I on to primi tako i oslobodi ubicu. Šta? Znači, kad udariš nekog s kolima, bolje prođeš nego onaj koji je pored kola i koji je udaren. Jer ovaj koji je udaren, on je udaren i gotovo, on ide na urgentni. A ovaj udari i ide kući lepo, razumeš? Ko da ništa nije bilo, mislim. Ko dobar dan. Znači, može mu se. Znači, kad si kriminalac, bolje prođeš u životu. Još budeš na TV-u. On kaže, ubio, kaže, ovaj nekoga. I posle, kaže, nedelju dana, kaže, ovaj, oslobodili ga. Kaže, brani se sa slobode. Ajde, bre, čoveč. Brani se sa slobode. U ovoj zemlji, čoveče, ono, nakaradnoj, moraš da budeš kvaren. Jer pošten, samo će da ti se smeju. Mi krademo. A on pošten. Smešanje. Šta, on ide narodnu kuhinju, a mi jedemo u hajatu. Smešanje. On stedi struju. Noću samo uključuje bajler, a oni imaju i mikrotalesnu i onu mašinu za pranje sudova. Sve, imaju i tri žene i tri babysiterke. Imaju i vanbračnu decu, sve. Jebi ga. To ti je bre, sve danas lova vrti. Ima one žene što rađaju decu, samo platiš, ti joj napraviš dete, a ona rodi, drži dete u stomaku za 5000 evra, na primjer. I ona rodi to dete, uzme 5000 evra, i eto ti. Mislim, to je slika i prilika Srbije. Kad kaže ono, završiš školu, ne možeš da se zaposliš, i onda si propao. Jebi ga. A ja sam Jedi, ja se ne dam. Biće bolje, ali ono, na onom svijetu tamo, u onoj dimenziji. Dimensions.